Ćao, drage moje, dobrodošli nazad na moj kanal, dobrodošli u novi video i dobrodošli u predlog za snimanje koji mi često dajete kad postavim anketu sa pitanjem na Instagramu kakav make-up look želite da radim u live-u. Dosta vas mi često piše šminka za posao, to nije nešto što bih snimala u live-u jer znate da moje live uključenje traju po 3 sata na Instagramu i da ja tamo volim da radim nešto malo komplikovanije, da vidite kako se to radi, a ovako nešto jednostavno ja u principu mogu odraditi za 7 do 10 minuta kad sam kući. Video neće trajati sigurno 7 do 10 minuta zato što vam ja pričam, objašnjavam i pokazujem šta radim. Međutim, vrlo lako, jednostavno i smatram da ovakav make-up može svako da izrekreira i svako da iznese jer je baš prirodan i svež. Tako da ako želite da vidite kako sam došla do ovoga, šta sam sve koristila da bi došla do ovog looka, ostanite do kraja sa mnom. Ćao! Počet ću sa ružinom vodicom, čokolida ako gledaš, ćao! Pozdrav! Ovo je stvarno nešto što volim da koristim i jao, ne vidi se lepo, već sam do ovde potrošila skoro po polovinu. Jako mi prija, jako je hidrantna, osvežavajuća, ima osvežavajući neki osjećaj na koži. Pre toga sam nekih 15 minuta držala ovu masku i u principu preporučujem vam da koristite te neke maskice ili uveče ili pre šminkanja dok se oblačite ili kako god. Ovo je konkretno iz Lidla i ja vam danas najzad snimam preporuke iz Lidla, jedva čekam. Tako da ćete vidjeti da li sam masku preporučila ili ne, to je da li ću joj preporučiti ili ne za kupovinu što se tiče Lidla. Evo, da se ja vratim na moju temu, šminka za posao po meni ne bi trebalo uopšte da bude heavy, u smislu ne bi trebalo da stavljate na nju ništa što je pre teško, jer ceo dan treba da nosite tu šminku na sebi, da se to lice pati i verujem da se tako mogu i pore zapušiti, u stvari ne verujem, nego znam da mogu, stoga vam preporučujem da to bude nešto lagano, nešto hidrantno, a opet da se ne prosijate u toku dana. Stoga ću ja danas da koristim neku kombinaciju koja će mi pomoći da se ne prosijem u toku dana, a da opet šminka ne bude teška. Too Faced primer za matiranje. Ovaj primer ima i neki cooling efekt, čini mi se, jeste, i imate osjećaj da vas rashlađuje. Obavezno primer za matiranje stavite tamo gdje se najviše mastite. Kod mene bi to otprilike bila ova neka zona, mislim da je to tako kod svih. Čelo mi se u posljednje vrijeme najviše prosija, ranije skoro cijelo lice, međutim sada to nije tako. Ja sam ga prilično isušila od raznih nekih stvari za suzbijanje viška sebuma, tako da sam prešla na nešto malo drugačije što se tiče kože. Farsali kao drugi primer koji ću koristiti, vi možete da nađete bilo koji primer koji radi za vas. Ja sam snimila i video o primerima i o primerima koje generalno preporučujem, koji su mi onako top za preporuku, i među njima je naravno bio Farsali, on jeste na skupljoj strani, ali je nešto što zaista drži šminku na mjestu. Znači, dok ga još nanosite ovako, osjećate kako vam se ruka lepi za kožu dok razmazujete. Ovo je konkretno za blurovanje primer, međutim s tim nema nikakve veze. Apsolutno, da me pitate da vam preporučim primer za blurovanje i za, vuče mi košulja pozadi, za bluring, znači efekat, popunjavanje pora, sigurno vam ne preporučila, ali preporučila bi vam neke druge. Ok, samo ću naneti mrvicu Make Up Forever Step 1 primera za pore i njega nanosim isključivo u ovom području, nigde više, da mi malo, da kažem, zagladite pore koje imam. Što se tiče pudera, odlučila sam se da to bude puder koji zaista mogu da preporučim svima vama koji imate
suvu kožu koju imate i normalnu kožu. Sad nisam sigurna za ekstremno masnu kako bi se ponašala, ali opet kažem, uz odgovarajuće primere i uz odgovarajuće setovanje nakon toga, mislim da svaki puder može da radi onako kako treba. Ja sam se odlučila da to danas bude Ingrid Idela Lumi Nude Puder, koji mi je, ne znam, fenomenalan za svaki dan i često posežem za njim, a često ga mešam i njega i sve ostale pudere sa highlighterom od Ingrida, takođe Nijanse Gold, videli ste me da koristim tako nešto. Vi možete ubaciti ovaj kao highlight u sam puder, međutim ne morate ako ne želite. Opet kažem, ovo je svakako Lumi puder, međutim meni je ta neka svežina i blistavost kože na dnevnom nivou uvek mi je lepa kad vidim. Ponovo gledam dole zato što miksam ove stvarčice i zato mi je onako primamljivo da koristim highlighter onako tečni da pomešam u puder. Još jedan savjet, ukoliko imate problematično lice, imate nešto da pokrijete kao ja, na primjer ovo, jer sam u onim danima, nemojte da trpate sloj na sloj pudera ili da trpate, ne znam, neki težak korektor. Najbolje je da uzmete neki color korektor, kao na primjer LA Girl Peach korektor koji ja volim da koristim za te takve namene, a danas ću upotrebiti Anastasia Beverly Hills paletu i ovu losos narandžastu nijansu. Dakle, to je samo color korektor, ništa opterećivajući za kožu i nikakav dodatni sloj. Dakle, samo da pokrijem dodatno, ovdje imam jednu kao pegicu, ukoliki insekt mi leti pored prozora. Sreća da je zatvoren prozor i sreća da imamo mrežicu. I sada ću da nanesem puder, dakle opet kažem, nikakvih 1000 slojeva, ja to ne praktikujem. Što se tiče aplikacije, možda je bolje ili eventualno da nanesete sve to četkom ili da obavezno izblendate blenderom nakon što ste namjeli četku. Ja ću koristiti samo blender zato što hoću da lepo utisnem puder i imam osjećaj da se blenderom malo više može utisnuti, da će biti postojaniji puder. A obzirom da kažem da ceo dan se nosi šminka, obzirom da je šminka za posao, ukoliko radite ono 8 sati regularno, u tom slučaju svakako će vam biti potrebno da puder bude duže tu, znači da ne krene se skida u nekim ružnim flekama. Još jedna stvar koju sam htjela da vam kažem, nemojte da koristite nijanse pudera koje ne odgovaraju vašoj koži, zato što će se to još više nekako videti, pogotovo što je u pitanju neka dnevna šminka. Moram još malo da dodam, zato ponovo gledam dole. Dakle, izaberite puder koji odgovara vašem skin tonu, dakle vašem podtonu, vašem tenu generalno, i nemojte se zatamnjivati mnogo. Kad je u pitanju korektor i neka dnevna šminka ili šminka za posao, iskreno tu ne bih preporučila da korektor bude previše svetao. Dakle, ono neko posvetljivanje koje ja generalno volim, mislim da ne idemo na neko sfotkanje i na snimanje, pa osim ako ne radite baš to i ako se ne bavite time. Ali, eto, mislim da te neke regularne poslove, kancelarijski i to, nema potrebe da se nešto previše izbeljuje taj deo, zato što, opet kažem, nije u pitanju sada neko fotkanje, pa da sve to mora da bude onako kao sa naslovnice. I zato ja koristim Kylie Cosmetics. Brand je generalno dno dna što se tiče customer servisa, ali je korektor dobar, nijansa Maple. I ovo je fin kremasti korektor, a opet nije previše masten i nije ni previše mat. Dakle, tu isto ne volim da otežam tom području, da ne može da diše, stoga koristim tako nešto.
i mrvicu, mrvicu pastela koji je takođe kremast, ali malo je svetliji, dakle samo malo ću da dodam. Opet kažem, ništa onako kao što inače volim, kao što vidite, samo jedna tačkica da pomešam sa ovim. I evo što, kao što vidite, možete primetiti da uopšte nije ništa previše svetlo i to je ono što ja smatram da je prikladno za posao. Baking i šminka za posao zavisi. Opet, ne bih preporučila da sad nešto tu bejkujete dugo i da zadržavate dugo puder, a opet potrebno je da to što duže traje. Stoga ću ja koristiti NYX HD Finishing Powder, jer ukamenuje i ne radim klasičan baking, a opet ovaj puder ume fino da ispegla te linije i da se posle ne krisuje, to jest da ne krene da se krisuje jako brzo. I preći ću i preko kapaka, jer neku klasičnu bazu neću da nanosim i ne volim da nanosim bazu za oči kad se tako šminkam nešto brzinski ili kad nema potrebe za tim. Hoću da dodam i malo tečnog highlightera nakon pudera, dakle preko pudera, s toga sam uzela isti ovaj Ingrid, ali ubacit ću i kap Smashbox, kako se zove, nekako Gold Glitz kao kapi, dakle pipeta, i ubacit ću, ovo je dosta tečnije i mislim da bi jako lepo išlo ako se ubaci u neki setting spray, da se napravi setting spray sa nekim šljokicama sitnim. Ok, trebat će mi ponovo blender. Veliki sunđer, ponovo ja sa tim. I dodat ću, samo što ću lepo to da izblendam, jer ne želim da ništa bude prenaglašeno. Dakle, želim da izgleda totalno prirodno. Krem bronzer. Želim da, opet kažem, ne osušim kožu potpuno, već da to bude ishidrirano ceo dan, ali opet sa nekim stvarima koje dolaze pre svega ovoga i nakon ovoga obezbedit ću da stoji, dakle da se ne mrda. Stoga najprije krem proizvodi, a i na taj način ćete obezbediti i osigurati da vam ta šminka definitivno duže traje. Jer ako se skine jedan sloj, tu je drugi od ispod i neće nigde da mrda. Ništa što ste nanele pre toga, posle toga. Dakle, malo bronzera. I bronzer preporučujem u principu, čak i rumenila, zato što jako lepo izgleda ako se to nanese pravilno. Zatim, rumenilo od istog brenda Wet n Wild. Krem rumenilo, prelepo. Obožavam ovu nijansu. I definitivno lice deluje mnogo zdravije kad imate malo rumenila. Pošto se sad previše sijem sebi za to što želim da postignem, ja se vraćam uvek na blender i utapkam, tj. Pokupim višak. Zaista uvek ostane ona količina koja mi je potrebna i koju želim da imam na licu. Bronzer, obavezan kao završni deo ovog bronzera u stiku, dakle krem bronzera, da se sve to fiksira. I ovo je mat bronzer Physician Formula. Možete da koristite i neki sa nekim šimerom, samo pazite, nemojte se baš mnogo usijavati. Ipak je poenta da sve to bude nekako prirodno, da ništa ne šljašti previše. Naravno, bez kontura, što se mene tiče, konturisanje na dnevnom nivou ne volim, to mi onako. Ostavljam to za neke posebne prilike. Rumenilo takođe, kažem, preporuka, i koristit ću ovo iz MAC-ove paletice. Dakle, dodate i uvek deluje
lepše kad ima malo rumenila. Na oči ću staviti Lum senkicu, šimer je senka u principu, ali vi naravno možete da koristite i nešto mat. Ja volim kad na očima imam nešto i preko dana što, eto, blagu svetluca. Na četkicu uzimam ovu senku i nanosim je po celom kapku. Dakle, ništa pravilno, opet kažem, što se tiče dnevne šminke, i poenta je da nekako ne bude baš onako sve pod konac kako ja inače volim da radim, ali opet sve to u dozama neke normale. Vidite, jako lepo deluje kad su kapci isto ovako svetlucavi, sveži. Unese se prosto život u lice. Ali može i mat varijanta, volim i jedno i drugo. I namjerno sam podigla to malo više. Uzet ću Tarte paletu i ovu senku ovde. Savršena mi je za neku dnevnu varijantu za konturisanje oka. Tako da ću i napraviti malo dublji pregib. Dimenziju ću dati. I onda iz Hudine paletice uzimam, nema imena, dakle, senka je bez imena. I sa njom ću pojačati onu Lum senku koju sam prvo stavila. Ta Lum senka mi je bila na neki način baza za ovo što ide preko toga. Jer opet kažem, potrebno je da se ta šminka zadrži što više. Sad ne morate, ukoliko ne želite ništa ovako svetlucavo, uvek možete neku mat varijantu koju volite. Eto, prosto, meni je lepo. Liner neću stavljati, meni je i liner za posebne prilike, ali ću staviti brown olovku, kad je budem našla. Ako je budem našla, jel? Evo je. U pitanju je Aura. Dakle, baš brown brown. I stavljam na kraj, zato što želim da izvučem malo oči na gore, ne želim da mi padaju vizualno. I naravno da ću ovo sada izblendati nekom malom čvrstom četkicom. Napravit ću kao neki smoky efekat. I četkica koja mi treba za to je E36 Morphe, naravno. Dakle, samo ću ovako razvući i eto, to je to. Vreme je za maskaru. Ja ću staviti Benefit Roller Lash. Vi možete staviti bilo šta. Što se tiče maskare i dnevne šminke, u stvari ne volim nikad da mi se vidi onako da imam 1000 slojeva maskare, to mi jednostavno nije lepo. Maskaru stavljam uglavnom jedan ili dva sloja na tom nekom dnevnom nivou. Sam se ofarbala sad. A vi možete da ostavite ovako i tako bude isto lepo. A možete da dodate i neke diskretne veštačke trepavice, mada ne morate uopšte, nije obaveza ako volite, ako vam tako bude lepše, ako ste tako sebi lepše, možete, inače i maskara je sasvim dovoljna. Highlighter neću nanositi u kamenu, iz tog razloga što sam stavila i onaj krem i preko toga sam stavila bronzer. Na kraju ću setovati lice i sa tim ću zapečatiti sve to ukupno. Ne volim da sijem mnogo na nekom dnevnom nivou. Možda je čak sad i ovo too much, bar deluje na kameri, uživo nije. To je to. Još su mi ostale usne, stavila sam maskaru na donje trepavice, usne i... Ja što se tiče nekog dnevnog nivoa volimo da budemo na nude strani i uglavnom su to neke nijanse, neka mauve meso, boja mesa kako se kaže, kao što je na primjer ova. I onda naravno
razbijem to sa nekim svetlijim ružem i bude super. Ovo je inače pastel broj 200. Što se tiče ruževa, ako vi volite, ako vam je prijatno da nosite dugotrajni ruž cijeli dan, vi slobodno možete, međutim, mislim da mi ne bi bilo prijatno da pričam tako ceo dan sa nekim dugotrajnim ružem. Ok, kad idem na neku, ne znam, svadbu ili nešto tako, međutim, za posao nema potrebe da se maltretiram, zato se uvek odlučujem za neke kremastije ruževe kad je to tako nešto u pitanju gde ne želim da mi se usta suše i da budu suva ceo dan. Ovo je nijansa Dou, jeste Lip Tensity lipstick, prelep, ima punu boju i što je bitnije, najbitnije, hidrirajuće, dakle ne isušuje usne. Tako da, super mi je neka nijansica za dan, može naravno i neka svetlija, ali odlučila sam se za ovo i mislim da mi se lepo uklapa i uz oči. Ostale su mi još obrve, verovale ili ne, neću obrve uopšte da crtam. Malo su mi porasle od svih onih, to jest od onog, svog onog ulja koje trošim, ricinusovog, tako da za dnevnu varijantu uglavnom i sama sa sobom, ne samo za video, koristim neku od maskarica u boji, ovo je konkretno Gimme Brow, još jedan poklončić od Sephore. Znate na šta mislim već do sada. Apropo original šminke, jel? Tako da volim da stavim nešto tako čisto, da dam neki tint, neku boju. Raščešljam svoje prirodne obrve i nekako im dam i volumena. A opet budu prirodne. Volila bih da su mi obrve jednake u smislu da vidite kako je ova deblja sama po sebi, da ih ne moram ni crtati u principu ovako kad hoću da odradim baš full neki make-up, ali bože moj, želje su jedno, mogućnosti su drugo. Za kraj ću setovati lice, to mi je jako bitno, vidite kako se odmah ubije dodatni sjaj, koristim Summer Kozami Udar u prahu, žući je i nije mi dobar za baking. Ranije sam volila banana puderom da setujem područje ispod očiju, međutim, moja boja kože to trenutno ne podržava, ali za setovanje celog lica je dobar. Uf, ja i moja alergija na sve što leti oko mene, uvijek krene da me guši. Za kraj sprej za fiksiranje, ali eto i više za neki možda moment hidratacije, dakle da se ne bi sve speklo. Zato ja volim da stavim te sprejeve za fiksiranje. Primetila se da nisam stavila ništa ispod očiju, dakle na donji kapak, ostavila sam to bez ičega namjerno, jer dnevna je šminka, šminka za posao, treba da deluje kao da na licu nemate ništa. I to bi bilo to za današnji video i za današnji look, dakle, predlog šminke za posao kako biste mogli, naravno boje možete da kombinujete onako kako želite i šta želite. Po meni je ova neka koralnu rozikastu brown kastanijansa na očima, uvek pravi izbor, može da se kombinuje uz dosta toga, vidite imam šarenu maramu, a opet su se oči nekako uklopile. Nadam se da vam se dopao video i nadam se da ste uživale gledajući, da vam ovaj make-up jeste prihvatljiv za posao, za taj koji radite i na koji idete svaki dan, ukoliko idete, i to je to, lajkujte video ako vam se dopao. Pretplatite se na kanal i zapratite me na Instagramu, na moje nova tri, to je stvari moja tri profila, od toga jedan je nov, to htjedoh reći. A mi se vidimo sa sljedećim videom, pripremam vam nešto jako, jako zanimljivo, polomih jezik dok kažem, ali mislim da će vrediti. Vidimo se, ćao!